ti tu greši, ja ne mogu... Ja ne vidim, ako mene može da ostavi u krevetu... Kako da cijela kuća vidi ti ne vidiš? Vidi podrška ne vidi. Ako mene može da ostavi u krevetu... Ne, slađe, ako mene može da ostavi 3 dana ovako u krevetu, njemu nije stalo do mene. Njemu nije stalo do mene da mene ostavi 3 dana ovako u krevetu. Da ja 3 dana ne jedem skoro ništa. Ali znaš da se jučer pomirili? I šta je sad ovo? I šta je sad ovo? Ja bih otišla onda i sjela pored, znači sedimo ja, Jovana i ko još sedi pored? Darija. Ja bih sjela tu između mene i Darija, ti, da sedneš, on ti sluča, ti slučaš. Ne mogu. Onda posle nominacije, ne verujem da će biti rođena, ništa tamo nije postavljeno. Onda ćemo nas troje da šetamo. Reći ću, ajde da šetam. Onda, ajde da pričamo svo troje, ono u fazonu, ajde da se reši problem. Spustit ćeš ti loptu, spustit će on loptu i sve super. Hajde da se krene iz početka. Reci da nećeš više nikad, on će reći da neće ni on više nikad. Znači malo ćete razumeti, poštovat ćete i to je to. A ne 3 dana da se nastavlja ista stvar. Ja sam mu rekla da ako se promijeni tu jednu stvar da ja više neću ovo da radim. A promenit će, aj ti isto da promeniš. Pa ja sam mu rekla da će promeniti. Znači nema više prebačaja, nema više ljubomore, brate, istrpi je potrebe. Kad ga voliš toliko. Jebote, kad ga voliš i to je to. Šta kažeš ti za njegovo ponašanje? Pa ja sam jučer rekla, jel možemo iz našeg odnosa da izbacimo inat i tvrdoglavost? Bravo, to sam ja rekla. On neće. On kaže da nema inata, on se inati. Jok se ne inat, pa i ti se inat, čisto. Jer kad on jučer rekao, hoćeš kafu, ti si rekao neće. Da. Tako bilo? Pa nije mi se pilo kafa, neću pijem kafu kad mi se... Neću. Neću da tražim kafu sa mlekom koji nemamo, imamo 1 tetrapak. Ne, nije, on je mislio da pijemo mleko jer smo se dogovorili da pijemo kafu sa sojnim mlekom. Ne, ja spuštam loptu sve vreme. Da, ali on je sve učiti kafu. Ne, njemu se pila kafa i mi smo se dogovorili da pijemo kafu. Ja samo kažem da radite i ti i one stvari koje se bez potrebe. Bez tolike potrebe da se da uživate u suncu, dve mlade. On uživa, jednog, on leži i uživa. On leži i uživa. Ti si njega razvala kukantu. A on mene nije. I on tebe. Ali bespotrebno, niko nije prevario. To je sve da te je prevario. Ponašaš se kao te prevario. Ovdje ljudi prelaze preko prevare, preko kreveta, preko poljupca, preko seksa, preko svega. Umjesto da me je probudio, da mi je rekao, i rekao, ajde idemo da se sunčamo. Nemate problem. Mi smo se posle toga pomirili. Ne je, koliko puta me je budio, nisam htjela da ustanem pa me posle toga opet budio. Dobro, nema već da ja sam te budila, koja je sad to najbitnije. Sutra će te on buditi. Vjeruj mi, nemaš problem, samo su mišljali samo. Imam problem, eto ga tamo. Nemaš priča, ćemo postala. Ja neću postati, Hoćeš sad i onda ovo sad. Ali on neće da priča kad ona gore. Ja nju razumem. Ne može se kao... Ali neće ništa dobiti od time. Ne mogu da funkcionišem kako ne zagrali. Ne može devojka da... Ali ne može kad on nije tu, ne može... Istina, ali ne može ni on ni da zagrli, ne može on ni da zagrli. Pa i on meni kaže da ja njemu falim. On meni kaže da ja njemu falim, ali onda meni... Može da iskulira, a ona ne može. Ne, ja njemu kažem juče falio si mi, kaže i ti meni, znači da ja njemu falim, ali da on neće da priča, on meni tera inat. Vidiš da je kod njega taj inat veći. Da. Samo da se... Samo, okej. Ona nije da te ne voli, samo je taj veći inat. Ne, nego, znaš kakav je on je tip... On ne može... Voli on tebe, pališ ti, nisam ima taj inat i neće. I sad zove, kad hoćeš da gubiš honorare, kad hoćeš tako ponaš, da me sad prozivaju za ovo, za ono, tebe i mene zajedno, za to ono, na stvari. E sad, to je samo taj inat za tebe. I da on tebe ne zalazi, sve isto. Čim ti je rekao da mu fali. Sad da razumijem ti ne mogu funkcioniš. Ne mogu da funkcioniš. Da bi dan. Meni je da katastrofa.
sam isto tako bila, tako da razumijem. Prosto ne možeš da dišeš. Ne mogu. Što ti više presek i gore, praviš sad još gore ti je moje. Iz tog sad vidiš šta da praviš samo gore. A on može to da prekida, ali inače ne moje jači, neće. Tako da ja samo sam uspjeti. Ne može proći. Jer sad njoj sve, on je na plinu nije probudi, to je sve 10 puta gore. Sve je milion puta u stvari sad gore, kako što zapravo je. U njenoj glavi ne može da funkcioniše ako je odnos sa njim nije lepo. Ako ništa. Sad će svaki zagrljaj da meri, poljubac, riječ, sve. Znam ja to, ali on ne može, znaš kako, on je baš jučer rekao, nije on ko ovi ostali. Pa 3 dana je prošlo, bre. Napuši je kurvu ovako, onako i onda za 2 minuta sve super Pa 3 dana je prošlo. 3 dana. Ali jučer ste se pomirili, znači jutro ste isto neki problem. Pa ja nisam ništa uradila. Ne, nešto je jutro zbilo, zato sad. Jutro je bio isto problem neki. Nešto ste se opet napušavali jutros i onda je to. Pusti ga malo da razmisli, da malo, evo Anjeli i Januš ste pomirili posle 3 dana, spavala kod mene u Mene ne krevetu. zanimaju ni Anjeli ni Janjuš, ja nisam ni Anjeli ni Janjuš. Dobro, ali Znači ja kažem. nisam ni sa Janjušem ni sa Anjeli u vezi. Dobro, ti si u vezi sa njim. Očigledno sam sama sa sobom u vezi. Nisi, Anita, volite preko Boga, šta je tebi? I ti njega, samo morate malo... Ta ljubav nije ina. Nekako? Ljubav nije ina. Nije, ali vi nemate problem. Ja vidim da ga nemate. Ali ajde da rešite to. Očigledno da imamo neki problem. Čim smo od savršene veze došli do ovoga. Kažeš mu, naprijed kad budete pričali danas, a pričat ćete, kažeš mu izvini za sve, neću više nikad, budi mazna, onako. Rekla sam mu jutros. Rekla sam mu. Izvinila sam se, rekla sam da sam kriva. I onda na to on tebe napušio kurcem. On se okrenuo i pokrio se s drugim čebetom. A znaš šta ti ja sam jela, on ti je rekao nešto, opet si bezobrazna i to. Šta si rekla? Ništa nisam rekla, ništa mu nisam rekla. Pričala sam sa Markom i sa njim o Milani. Aha, Da, on je tebi zamerio ono što si rekla. Da li ste se pomirili, pa onda bila ta situacija, pa ste opet izgledili, tako? Pa onda Ne, nego je Marko video da on laže i da mulja. I onda se on na mene istresao. Znaš kako, ja vidim da oni nemaju problem. I onda zbog toga meni krivo da oni budu ovako i da ona bude ovako uništena. Ona je uništena kao da on nju prevario sinoć s nekom ribom i kao da on s ribom nekom drugom na bazenu. Dobro, ne može, ali može malo da se izmeni. Ali neće on njoj zagrliti ovako tek tako. Ja sam bila u krevetu u sredu cijeli dan, oni kad je meni prišli, ja sam ustala odmah. Ja sam kao upravo pokuđen svađa. Mi možemo sad dok on ne dođe, dok on to ne odradi. Ja to znam, ali on je besan sada. Neće on sad njoj prići. I rekao mi je posle toga da je i tad bio besan, ali da mu je bilo bitno da ja ustanem iz kreveta. Pa zato što te volim. Pa zašto sad opet nije uradio? Pa to ne znam. Ja bi sada, na primjer, da sam u svom mjestu, posle ovog sastanka ove nominacije, ja bi sa njim lepo pričala na klupici, lepo spustila loptu, pričali, rešavali problem. Da. I on će mi reći ne želim sad. Dobro. I ja da opet upadnem u bedak jer mi je rekao ne želim da pričam. Ne mora odmah da pričate, ne mora ni danas da pričate. Ma ja sam spustila, ja bi sve uradila da Bog hoće sad. Dobro, ali možeš samo to da mu kažeš da ti ne znači da ga pitaš
kafu, da normalno sedite da pitate. Veruj mi, Da. razgovorno ćete sve. Normalno. Vi mene ne razumete da ja hoću sve. On neće. Ali treba da ga pitate kafu i da sedete u sebi. Hoće, ja mislim da hoće. Nije on nenormalan jebote. Da budiš napravljena. Ja sam misliš da ti sigurno privlačiš pažnju tako što si sad... Da budeš tako umiljata On misli da sam ja foliran. On očigledno nije dovoljno mene upoznao da zna da ti ja raspadam sad. Ja se sad ne raspadam. On je video da se ti raspadam. Ja psihički nisam dobra, ja sam otišla u kurac. Ja ne mogu više. Ja ne mogu opet da se vratim da pijem terapiju, šta? Ti ga pozovi. Kao normalno jedna mlada djevojka koja je stala do svog dečka. Reci, Anđela, možemo da popričamo. Ajde, molim te da rešimo. Ne mogu više da budemo ovim svijetom. Znaš što je lepo to? Što je lepo majica? Hoće da mi to A? Baš.